Ja kao solista na tradicionalnim duvačkim instrumentima, ja sam bio zadužen za, da kažem, i aranžman, ali sam i svirao tradicionalni instrument. Naš cilj ove godine je bio i kao i prošle godine da sačuvamo neke naše tradicionalne pesme od zaborava, ali i da promovišemo naš kraj i lepote Stare planine. Ali cilj nam je isto bio da što više mladih ljudi uključimo u projekat i da ih što više zainteresujemo za tradicionalnu muziku i za tradicionalni instrument. Kako je bilo raditi na ovom projektu? Pretpostavljam da ste uživali, ali jeste li, kako je tvoj utisak, jeste li uspeli da na ovakav način doprinesete očuvanju kulturnog nasleđa? Pa bilo je teško, najviše je bilo teško pošto smo menjali lokacije. Mi smo obišli ovim projektom, da kažem, i celu Staru planinu, od sela do sela, gledali smo najlepše kadrove da prikažemo ljudima. Pored toga isto smo hteli ovim projektom da prikažemo kako su se mladi nekad družili, kada nije bilo tehnologije, kako su ljudi više bili bliski nego danas. Samim tim i mladi ljudi koji smo ih uključili u ovaj projekat, cilj svega toga isto je bio da se što više družimo i da osete kako su se mladi ljudi nekad družili.